Devojka ima podlive i modrice. Slomljene su joj nokte. Borila se. Telo moramo poslati u Beograd. Tvrdite da je inspektor Nikola Krsmanović povezan sa žrtvom. Cijelo život tražim kom je otac. Hoću da znam šta je bilo. Bila ti je sinoć na momačkoj večeri. Pusti da po lepom zapamti ovaj dan. Pomozi mi, brate. Šta ima? Zašto ste je ostavili na putu? Nemoj da me ispitiš. Močvara. Druga sezona. Nedelja u 20 na prvom.